Olimpijski čas u Knjaževcu okupio je i animirao pravu malu armiju budućih sportista, učenika svih osnovnih škola. Zamišljen da kroz pet zanimljivih radionica kao pet olimpijskih krugova predstavi najveće vrednosti olimpizma, kakve su radost igre, fair play, poštovanje, jedinstvo duha, tela i uma, ovaj čas imao je i svog učitelja, vrhunskog sportistu, džudistu Aleksandra Kukolja. Olimpijski čas u Knjaževcu danas, prvo i osnovno što radim ovde jeste promocija pravih vrednosti kod dece i mladih. Organizacija je sjajna, Olimpijski komitet ima već tradiciju organizacije olimpijskih časova širom Srbije. Sjajni ste domaćini takođe, nije mi ovo prvi put da sam u Knjaževcu, a prvi put sam bio tek nedavno, tako da stvarno mi je lepo ovde i ja sam to rekao, možda nije lepo da se kaže, ali sam bio iskren i rekao sam stvarno da nije možda to bio Knjaževac. Pitanje je da li bi uspeo da izdvojim vreme da se pojavim uopšte ovde. Pored petica u školi, veoma je važno i da se bavite sportom, učite pravim vrednostima u životu, poručio je predsednik opštine Milan Đokić. Svi zajedno ovde učimo decu u tome da je sport važan, da je olimpizam kao sistem načela i sistem vrednosti nešto što treba poštovati i danas, iako traje vekovima unazad. I ja sam siguran da će ovakve manifestacije doprineti tome da što više naših mladih sugrađana zavoli sport, da počne da se bavi sportom i da kroz sport počne da se uči pravim vrednostima u životu. Knjaževac je prva opština u Srbiji koja je konkretnim potezima podržala srpske sportiste na njihovom putu ka olimpijadi u Tokiju. Na predlog i opštine Knjaževac, ali i Olimpijskog komiteta i predsednika gospodina Maljkovića, mi smo izrazili i želju i spremnost da jednog vrhunskog sportistu, jednog čoveka koji je primer toga da ni jedan rezultat u životu pa i u sportu nije neostvariv ukoliko ima upornost i ukoliko se dosta radi, mi smo želeli da pomognemo Kukolju da dođe do olimpijskog odličja i mi se nadamo i sigurni smo da će to odličje biti zlato, a Kukolj nam je obećao da će ga proslaviti zajedno sa nama u Knjaževcu. Može i Knjaževac da ima svoj doček sportista, ne mora samo Beograd. Opština Knjaževac i grad Knjaževac je od ove godine jedan od mojih glavnih sponzora za moj plan i program. Kada od početka saradnje sa njima, u sredstva koje imamo od Olimpijskog komiteta i ministarstva, ja prosto ne moram da brinem o tome da li ću moći da ispratim finansijski svoj plan i program, a svi dobro znamo da sredstva stvaraju šampione. Tako da stvarno mi je posebno zadovoljstvo bilo danas da dođem ovde i da na neki način se, koliko je u mojoj moći, pored medalja, revanširam opštini gradu za takav gest. Tri puna časa, plato i prostori Doma kulture bili su poligon za zanimljive priče o sportu i sportistima, herojima današnjice, na koje će se odrastajući sasvim sigurno ugledati i knjaževačka deca.